Danas od 17 sati jedna predivna manifestacija koju organizuje Kulturni centar Kruševac Čarapanski dani. Više o tome reći će nam moja gošća, direktorka Kulturnog centra Kruševac Violeta Kaplarević. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, sa nestrpljenjem smo očekivali sve te vaše manifestacije, Čarapanski dani. Danas šta će to Kruševljani biti u prilici sve da vide i šta će to dešavati? Evo, manifestacija Čarapanski dan i druga po redu. Prošle godine zbog ove situacije sa virusom nismo je i održali, jer zapravo imali smo i velike planove da iz godine u godinu ta manifestacija postane sve masovnija i masovnija, tako da evo ove godine u nekom obliku ćemo je održati, tako da neće biti, mislim, ništa manje posećena, ali što se tiče naših sadržaja, oni će biti ovako malo smanjeni, jer ta manifestacija, kao što sam naziv kaže, Čarapanski dani, traje dva ili tri dana. Mi smo to sada organizovali da bude sve u jednom danu. Kao što si rekla, to će biti danas. Već od 17 sati postavit će se naša udruženja, kulturno-umetička društva sa svojim etno-izložbama. Tako da je sve to u znaku čarape, jer nam je, kao što sam naziv manifestacije kaže, čarapanski, pa eto, hteli smo da zapravo čarapa nam bude taj glavni motiv i oko koga ćemo se svi okupiti, kako stariji, tako i oni najmlađi. Imaćemo radionice, tako da će najmlađi crtati čarapu i tu su razni motivi, a takođe pripremili smo i vredne nagrade kako za najmlađe, tako i za sve ostale učesnike. Izabrećemo i najlepši štand, najlepšu postavku, imaćemo reviju čarapa pletenih, tako da ćemo izabrati i najlepšu čarapu i imaćemo radionice grnčarstvo, pletenje, tkanje, tako da će eto, naši sugrađani, kako oni mlađi, tako i stari, imati prilike da vide kako se radi upravo sa tim starim zanatima i kako oni izgledaju, jer svedoci smo da nisu imali prilike da u današnje vreme to posebno ovi najmlađi sugrađani vide. Ono što već nas očekuje od 20 sati je i koncert Nenada Milevskog, tako da sve se to dešava na plato ispred Kulturnog centra Kruševac uz poštovanje svih mera zaštite. Eto, zaista lepo, nam ostaje da pozovemo naše sugrađane da dođu, da vide šta se to dešava i šta to Kulturni centar radi. To nije sve. Kruševac, možemo da kažemo da je negde i privilegovan, jer nakon premijere u Nišu i u Beogradu, film Toma sutra premijerno i u našem bioskopu. Tako je, svedoci smo da, eto, zaista se trudimo da svi filmovi koji se emituju u Beogradu, nakon Beograda odmah sutra dan se emituju i u našem gradu, tako da što se tiče tog programskog dela, mi tu ne zaostajemo. Ono što nas očekuje i što je ovako bilo negde veliko interesovanje nakon Nečiste krvi i emitovanje tog filma je i film o Tomi. To je jedan biografski film o Tomi Zdravkoviću koji traje skoro 2,5 sata. Tako da, eto, prilike da sugrađani saznaju nešto više o tom pevaču, njegovom životu, ali i ostalim ličnostima koje su živele u to njegovo doba, kao što su Tozovac, Mika Antić, Zoran Radmilović i drugi. Projekcije su od 15, 18 i 21 sat. Cena ulaznice je 350 dinara. Mi smo sa vama napravili jednu saradnju, tako da koliko već niste, to ćete učiniti, podelit ćete i besplatne karte za naše sugrađane koje će moći da pogledaju film. Eto, posle toga ubrzo će nam uslediti i emitovanje Južnog vetra, najnovijeg dela, tako da eto, noviteta u našem bioskopu koji će u narednom periodu zaista i zasijati u tom novom ruhu, jer zahvaljujući Ministarstvu kulture i informisanja imat ćemo jedan moderniji bioskop. Mi smo krenuli u tu prvu fazu, sredili parterni deo zahvaljujući Filmskom centru Srbije i na osnovu sredstava koje smo dobili na osnovu dva konkursa kod njih, a sada na osnovu sredstava koje opredeljuje Ministarstvo kulture i informisanja za 10 gradova u Srbiji, Kruševac je jedan od tih 10 gradova, tako da ćemo zanoviti sedišta i tu podnu oblogu na balkonu, to je sređivanje interijera tog
ulaznog dela, modernizacija bioskopa, svakako kada je reč o prodaji karata, ali i u tom drugom delu gde je srce bioskopa, a to je zanavljanje digitalne opreme. Da li možda mi sutra možemo da očekujemo i glavne glumce filma Toma da se predstave Kruševljanima? Pa u pregovorima smo sa distributerom, tako da eto, očekujemo da, mi bi voleli da oni sutra dođu, ali zbog njihovih obaveza još uvek nemamo tačnu informaciju. Tačnu informaciju. Ono što je takođe aktuelno, u toku je i nova sezona i upis u umetničke studije i sekcije Kulturnog centra Kruševac. Šta to nudite najmlađim Kruševljanima? To su naše poznate sekcije, umetničke radionice, takođe neke su počele sa radom, da kažem, pre nekoliko godina, neke su tradicionalne, tako da i ove godine to je široka lepeza sekcija i tih radionica koje mi nudimo i škola, tako da ću podsjetiti da je to reč o školi govora i glume, zatim likovni studio Maja Olić, baletska sekcija, plesni studio, zatim kreativna škola gitare, zatim radionica namenjena kreativnom pisanju, dečiji hor Kulturnog centra Kruševac, tako da eto, mogućnosti svima koji žele da se ostvare u jednoj od tih oblasti da dođu do Kulturnog centra Kruševac, da se informišu i da zajedno sa nama pokušaju da otkriju te svoje talente i koliko su ih već otkrili da ih zajedno razvijamo. Tako da, eto, poziva svim našim sugrađanima, upis je u toku. Vi nestajete sa radom, šta ste nam još za ovaj septembar pripremili? Imaćemo javni čas likovni studio Maja Olić. Upravo taj čas je trebao da se održi kao i svi ostali prethodnih godina u junu mesecu kada se i završavaju škole i sekcije, kada završavaju sa radom za tu školsku godinu, ali zbog velikog jubileja koji smo imali, mi smo to prebacili da bude upravo u mesecu septembru. Imamo jedno lepo predavanje u saradnji sa Udruženjem istoričara Rasinskog okruga, gde to predavanje nosi naziv Kruševac u Prvom svetskom ratu, to je online program, a ono što nas očekuje takođe u saradnji sa amaterskim pozorištem Čkalja. Imaćemo jednu lepu predstavu o Mirjani i ovima oko nje, subota 18. u 20. sati, Bela sala Kulturnog centra Kruševac. Eto, nestajete sa radom, za sada su programi uglavnom ovako uživo. Da li ste spremni, ako se možda epidemiološka situacija pogorša, da to opet budu online programi? Naravno, mi sada i pored ovih programa, da kažem, koji su uživo, imamo i online programe, naravno u nekoj manjoj meri, zato što smo ipak za održavanje tih naših programa uživo, tako da zaista, evo, pokazalo se da dobro funkcionišu ti naši online programi, da su zaista, ovako da kažem, posjećeni od strane naših sugrađana na tim društvenim mrežama, tako da, eto, i Rasinske hronike, to je jedan online program koji mi radimo i koji je ovako zaista zaživeo i pokazalo se da ima svoju publiku. Pored toga što ste organizator mnogih manifestacija, Kulturni centar Kruševac uzima i učešće u nekim drugim velikim manifestacijama. Tako je, u svim važnim gradskim manifestacijama i u svim bitnim datumima koje obeležavaju naše ustanove, organizacije, udruženja, škole. Svakako smo tu da pomognemo što se tiče te stručne podrške, kada je reč o programu, o samom sadržaju, kada je reč o tom voditeljskom delu, tehničkom delu, tako da mnogi programi su u našem gradu realizovani i naravno da će se realizovati uz našu pomoć. Evo sad baš smo imali sastanak u vezi organizovanja tog programskog dela za 14. oktobar, za obeležavanje 14. oktobra. Eto, i tu nam pripremate svašta nešto. Ništa, to će već ostati tajna, za neki naredni period ćemo to otkriti našim gledalcima. Hvala što ste izdvojili vreme, a naši gledalci će biti u prilici, ako ne budu uživo danas na platovo ispred Kulturnog centra u našoj informativnoj emisiji, da vide kako je protekla manifestacija Čarapanski dan. Mi ih ipak pozivamo, evo još jedan put, pošto je lepo vreme, da nam se pridruže plato ispred Kulturnog centra Kruševac. Ako ne mogu ranije, nek dođu bar u 19:30, kada je proglašenje pobednika, najboljih štandova i najlepše čarape, kada ćemo imati modnu reviju, od 20 sati je koncert Nenada Milevskog.